message. Ako me sećate, ja sam rođena 19. decembra na Svetog Nikolu. Mislim da sam sasvim dovoljno napravila u svom životu. I znala sam i kako će to da teče i koliko će teško da bude i koliko će to onako temeljno da bude i koliko uspešno da bude, a znam i kako ću da završim. To neću da vam kažem kako se završim, to ćete čuti. Bye.